Добардан. Да. Да други кој да влезе матете нема. И што на него? Ја дошо да се дружимо мало, ја готов рушен. Да се дружимо? Да. Кој имам послао, сад перем салату, виш, дошла сам с ниве, идем сад с ниве. А два треба после поводне увече се друж, кај сад му, ќе видим, чекај, хајде овамо. Добро си рекла. Hajde to, hajde! Uveće da se dolazi pa da tu konači malo. Ne moraš ti, bolje ne dolazi. Vidiš ti gdje sam nam bila. Pogledaj ti ovo. Pa vidim. Samo vidiš. Ovdje je salata zelena. Vidiš kakva je lepa, čoveče Boži. Vidim lepa. Je vidiš, oprala je tri put. Ovo su mi breske, hvala Gospodu Bogu, stigle. Šta naranč? Pa ne znam je lepa kad nisam probao. Čega? Salatu ni breskve ni. Pa čekaj, probao. Ja nastavila ručak pa ošla na njegu, pa brala malo višnje, pa malo trešnje. I ovdje sam pravila i pekmeze, evo vidiš, to je nije pekmeze, go slatko, vidi. Vidim. Pa vidiš, pa ja. Pa ja od jutra nisam stala, a ti kaj, došli da se družimo. Pa da. Nisi išao na posao na svetac. Svetac. Sjedi onda malo, evo ti jedi. Ja kružim oko tvoje kuće ko oblak oko Kragujevca, ti još vičeš na mene. Pusti me, kraju kruže, oni mnogi. I u Vinogradu su kružili, kad sam bila malo pre. Jel, da? I Karka, i Janka, i ovo. Evi, salata mi je najdraža. Kako je lepa ova, vidi puterice, vidi je. Gaždarica je najlepša. Aj, šed je boga, ti samo. Koja, tvoja? Tvoj, ti. Mali si rekao, a Bože ti, sačuvaj, mogao si bubnuti. Bože te, evo, imaš pite, možeš jest, evo, hajde, šed tu, evo. Dobro, treba tanjer. Uzmi sam, ne mogu ja vas sve služiti, ceo život.